Pozdrav svima, Delgado je ovde, dakle, ovo je posljednji klip u 2023. godini, snimam nešto od prilike na brzaka da bi što pre izbacio da bi vi videli, sad upravo gledate, znači snimio sam pre par minuta, tako da želim svima da poželim srećnu 2023. godinu, neće biti klip u jedno 2-3 dana, malo da se cela ta situacija. Želim vam, brat, puno sreće i veselja u 2023. i iskreno, ja sam preoduševljen 2022. godinom. Iskreno, jako sam zadovoljan šta smo uradili, posebno hvala Muđi, Fići, Ćaletu, pre svega vama i na kraju meni što sam, eto, tu i što se trudimo, jel? Tako da, nadam se ćemo 2023. da napravimo na jednu godinu koju nikad neću da zaboravim, iskreno to mi je cilj, vidjet ćemo šta će da bude, ali zaista mislim da ću postaviti neke mnogo veće ciljeve za 2023. da bude baš brutalna godina, da smislim neki kontent koji, da bukvalno unapredim to dosta, na dosta veći nivo. Iskreno, nadam se da će tako da bude, vidjet ćemo, jebi ga živo, tako da nadam se da ćete uživati, da se lepo provedete večeras, nemojte bacati petarde, nemojte da se prepijate i opijate, tako da, ljubim vas, brat, vidimo se u 2023. godini. Ćao!